Samo jogurt. Samo. Da li jogurt da popijete malo to da ga pojede. Ajde, daj. Što za čas? Daj mi jedan jogurt. Da, to Sad ću ga kreneš, nisi još krenuo. Stani malo kod nas, brate, gdje Ti ćeš? se spala u tijelo, ovoga, pomoći. A da razumijete bez toga. Ja u te radi idem u 6, baka. I mi u 5, već. Ja u 6. I oni u 5. A daj na gej. Da, u 6, Umora da ne. ne može, Ne može. Mašina ne dole pojede. A? Sve je tamo. To ne pojede. Mašina gore sve. Samo da gore uđu. Gdje ti mašina? Na dole pa sve je tamo. Samo da gore uđu i ne uđu zalazi. Što nisi ni gorivo ostavio tamo? Ne, moja sam se kupio sam ga. A gdje si kupio? Kod Ček, Đoka? ne. Kupio mi ga čovjek. Ne radi više. Šta ćeš da ga nosiš do A kuće? radiš li džabe ili? Da sam ti ja moj. Da, ako ti ne putu da rekao. A rekao vidi. A rekao ovo je malo. Ne mogu da ja pođe neko zadnje. Mala, ajde. Ajde, mala. Aj s tim jogurtom. Imaš i kesu ti. Aj, daj. Kesu. Da, to će u džep. U džep. Opa. E, daj si, znaš to? Ti si, tebe ja pomoć daj. Udajem se brzo. Da je se ona brže no što ti misliš. Moja pomoć ja pregadim tebe. A kako ćeš me pregrabit? Ja, čao, čao. Čovjek.